Jutro ste počeli u 7, jel sve je bilo okej? Okay? Tako je, tačno. Počeli smo u 7, sve je bilo okej. Okay. A jeste poranili malo ranije da spremite se? Naravno, sve u 6 sati, svi smo bili tu na okupu, svi su čekali ispred. Dobro. A kaži mi, dok je sve ovo trajalo, bilo neki problem, jel dolazio neko, ste imali neke probleme ili ne? Nismo imali nikakvih problema, znači glasanje je prolazilo kako treba, sve u redu. Aha, i tako, svi smo saglasni, okej. Okay. Atmosfera bila dobra? Naravno, kad sam ja predsednik. Da, naravno, jeca kad podigne ruku. A jeste obilazili ove starije? Jesmo, naravno. Koliko ste ih imali? Imali smo ih petoro. Uh-huh. Znači, pripremala se komisija izlazna. Da, to je jasno sve, kako i ide. Da, dolazi neka kontrola, OEBS-CESID, neko sa strane od ovih kontrolora, niko nije dolazio? Niko nije dolazio, nismo imali nikakve. Od medija je neko došao? Niko, samo ja? Pa, je li došao neko od medija? Pikana mi je došao. A, Pikana, a, bravo. Dobro, ajmo sada da kažemo cifre, ajde, cifre da vidimo. Cifre izlaznosti. Ajmo ovako, broj upisanih birača u selu Izvor je koliko? 595. Za lokal? Za lokalni i 597 za republički. Od tih, koliko je izašlo do sada, a koliko je, pola sedam? Izlaznost je pola sedam, 359 glasača je bilo. Pa nije malo? Pa nije, više od 50. Bravo, kad djeca komanduje 60, sve je okej. Okay. Dobro, još malo je vremena ostalo, a onda prestoji onaj najteži deo prebrojavanja. Naravno. Neka vam je Bog u pomoć. Pa tako je, tu smo svi tu saglasni kao i do sada, jednoglasni, pa ćemo da vidimo.